Tradicija lagano nestaje, a nestaju i stari običaji i recepti. Zgrozit će se danas većina na spomen prašćine. Doma skupija se rodi dio sela. Grije se voda, ubit će se prasac, samo da ljudi popiju kafe. Danas rijetki to rade, a većina se zgraža na takve stvari. Meso je u supermarket stiglo zapakirano. Nepoznatog je porijekla. Svaki dio prasca iskoristiv, ne daj Bože niš hititi. Noge, jezik, rep i uši pojti će u maneštru, svaki u svoju. Pojti će i kakova koža, rastali će se masti i načiniti žmare. Za pršut, špalete, ombolo i rebra ne treba govoriti, za kobasice se zna, troba će pojti u palentu. Ništa ne hita, čriva se čiste za kobasice, ona deblja za jeleto. Nakon čak je domaćica dobro učistila na dan prašćine, kad riva drugi treći dan, načiniti će jeleto. Da se krv ne zgusne, dodat će malo soli i svako malo mišati do pripreme. Naši su vajk delali slatkega. Krv muka, cukra jabuke, grožđice i kora od naranče i limuna. Dodava je čaje kima, nike pute više tega, a druge pute čaje bilo. Čriva bi se stavilo na manje kuse, pazilo da se ne prepune jer bi mogla puknuti dok se kuhaju. Kad je voda na ognjištu zakuhala, hitilo se unutra i nek se kuha. Pomalo bosti gledati ko se skuhalo, ne previše jer črivo bi puklo. Kad se skuhalo, samo se malo puštilo da se uhladi, tribalo je zajno provati. Vrijedna domaćica spravila je jeleta, da ustane kakov i za drugi dan.